Mi nastavljamo emisiju kadrovima nemontiranim, neobrađenim, da kažemo materijalom ekskluzivnim iz filma Lauš, priča o Žarku Lauševiću, nakon toga u studiju akteri ovog filma. Naravno, ja nisam slobodan čovjek. Čovjek koji je ubio nikada više ne može biti slobodan. Sloboda više nikada ne može biti moja reč. Sloboda je pravo drugih da kažu šta misle o meni. Sloboda je da me slobode, svojataju, mrze i mrcvare. Postavljena priča je bila puna netačnosti. Bilo je mahinacija u pokušaju svedoka, prijatelja pokojnih Pejovića i Vučinića. Zašto? Zato što je bila postavka da on pucao u ovu dvojicu, trojicu, pa je onda izašao ispred kafane, pa opalio ne znam koliko metaka u vazduh i rekao, ima li vas još? Da stvar prenesu na polje bahatosti braće Laušević. I sad Žarko ulazi i pita šta imaju, kakva vam je ponuda. Ovi pljenate pljeskavice će vam čuti ako ide. I upita ko to graje. To ko to graje, za Crne Gore je bilo ravno napadom napad. To oni su proglasili, to je napad. I ovaj mu odgovori, koja te briga, udari ga odavde i počne da ulete unutra i krenu da biju oba brata. Prekoračenje postoji onda kada je napad prestao. Ako vi preduzimate radnje, napad je prestao. Napad ovde nije prestao niti na njega kada je on pogodio Pejovića, niti na njegovog brata kada je on pogodio drugo lice Vučinića. A svedok Kažić koji je ranjen je došao da pripomogne, utrčao i u borbi za pištolj je opalio. On je pogođen i on je pobegao s lica nestalog. To su trenuci kada se ne može razmišljati. Ja sam bio u nekoj sličnoj situaciji, ali... Imao sam ja slično iskustvo. Znam tu paniku, sećam se te panike. Pa su meni prislonili nešto metalno i hladno na slepoočnicu. Tog slepila, tog... Pa mi to metalno i hladno stavili u usta. Ne vidiš ništa ispred sebe. Pa mi izgovarali svašta. Nema nikog oko tebe, nikog. Dva, tri puta me udarili. Samo čuješ neke glasove koje i ne razumeš. Ne znam šta bih ja uradio. Primarno je samo da ostaneš živ. A čovjek je vrlo rovit, prolazan. Koliko god uobražavao da je veliki, večan, jak, moćan, ni pare, ni položaj, ni moć, niti sam život, njegov rok i trajanje mogu da ga zaštite. Mnogo važnije i dublje stvari se kriju koje čuvaju čoveka. I treba njih hvatati zubima i držati se. Tako jedino možemo da računamo da ćemo bar u tom periodu koji nam je suđen, a zove se život, imati neke periode koje su stvarno bili život, radost. Punoć. Ja mu to želim. Mom Žaretu. Film Lauš, film o kome se priča i o kome će se pričati narednih meseci, godina. Danas u studiju emisije za Beograd, pre svega dama, reditelj ovog filma, Branka Gajić, dobar dan, dobrodošla. Dobar dan, hvala vam. I Andreja Maričić, glumac. I kako ćemo, da kažemo, montažer i zaljubljenik u život. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Sada kada ovo gledate, mada nismo imali puno vremena, ali nekako čini se da, bar u ovom prvom delu ove najave, da o Žarku pričaju svi nekako u nekom prošlom vremenu, bio je, ovo je radio, ono je radio, kao da ga nema, mislim, a naravno tu je. Tamo posla. Da, ne, ali ne, interesantno bio je glumac, kako oni... Sada imamo pisce, nego bio je glumac. U tom kontekstu, tako je, da. Dobro, to je i rekao, ja ne mogu da se setim ko od sagovornika, pa on je još uvijek živ, zašto pričamo o njemu u prošlom vremenu. To što Branka kaže, da on je bio glumac, da li će ponovo biti glumac, to sad pitanje pokreće u drugoj knjizi, vidit ćemo. Ja se toplo nadam da hoće, jer srpska kinematografija, uopšte kinematografija, gubi mnogo njegovim nedostatkom na ovim prostorima
u glumačkom i uopšte filmskom smislu. Andreja, vi ćete tumačiti lik Žarka Luševića. Jer ja grešim, sad ću možda da pogrešim, ali čini mi se da kad sam vas gledala na jednoj drugoj televiziji kada ste gostovali, da ste rekli da ste vi bili u klasi sa Žarkom. Da, da. Bili smo zajedno, to je bila jaka klasa, onda Cvijanović, Goncić, Brstina, Sonja Savić, pokojna, Žare, Suzana Petričević, Olivera Ježina, Dubravka Živković. Ne znam da li sam nekog zaboravio. Se sećate te večeri kada se čula vest o ubistvu? Sećam se te večeri. Mislim, kako se ne bih sećao. Ja sam Žare te video par dana pre toga, nešto sam trčkao po Beogradu. Sreli smo se na Terazijama i on me pitao kao, deće, šta ćeš? Rekao, otku znam, idem, trčim do kuće. Pa kaže, ajde, vozi, mnogo je veliko sunce. I prevezu me do kuće, tad sam ga posljednji put video. Nije umro. Hvala Bogu. Nije umro, srećom. I vidjet ćemo šta će dalje biti sa njim. Ja se nadam da će ta njegova umetnička rehabilitacija da prođe uspešno. Koliko će on na ovim prostorima, pogotovo u Crnoj Gori, biti ljudski rehabilitovan, ja to ne znam. Ali cilj ovog filma nije da se Žarko rehabilituje. Cilj ovog filma je da pokaže šta se desilo u jednom vremenskom periodu, jednom čoveku koji je meteorski zablistao velikom brzinom. Ali o tome će Branka da priča. Branka, kako uopšte došlo do ideje, do realizacije? Pa, Žarko Lušević mi je bio inspirativan kao umetnik još od malena. Dakle, čovek koji je baš imao neko posebno mesto u našem dramskom svetu, kako bih rekla. A, nažalost, i taj događaj mi je baš onako težak i želim da predstavim jedno vreme, jedan dokument vremena, dakle, da pokažemo jednog izvanrednog glumca koji je nestao u jeku najvećeg uspeha kao posledica jednog teškog vremena kroz koje smo svi prošli. Dakle, prvenstveno želimo da ovim filmom damo jedan dokument vremena. Da, da. Dobro, mi evo malo dok razgovaramo neke inserte iz Žakovih filmova gledamo, ali moje sledeće pitanje za oboje je, čini li vam se da je možda društvo na neki način dekriminalizovalo čitavu priču, odnosno pogledalo čitav događaj iz drugog ugla onog trenutka kada se Žarkova knjiga pojavila? Da je onda nekako narod počeo da razmišlja iz ovog drugog ugla čoveka kome se desila jedna strašna stvar? Pa mislim da da, narod nije ništa upravo znao o tome. Dakle, jedan deo je znao, mišljenja su podeljena, jedan deo je znao, e sad nisu svi. Dakle, mlađe generacije nisu znale šta je značila predstava Sveti Sava, šta je značio višestranački sistem u zemlji, šta su politička previranja bila, šta je značilo kada su rušili repertoar pozorišni, zato što recimo u nekoj predstavi igra neko ko je Hrvat, neko ko je musliman. Dakle, nisu imali pojma o nacionalizmu koji je tada nasajao. Tako da, smatram da je upravo tom knjigom su se neke stvari rasvetlile. Dakle, da zapravo imamo žrtvu jako veliku. Šta kažete vi, Andrija? Ne bih ja rekao da je dekriminalizovano. Pa, po znacima navoda, mislim. Ni slučajno, niti Žare to želi. Mislim da Žarko ne želi uopšte da njega gledaju drugačije nego onako kakav on zapravo jeste. On ima teško breme koje je Vučević 20 godina ubio je dva čoveka. Da li je samoodbrana ili ne iz samoodbrane, mi ne ulazimo u tu priču. Ima jedan deo filma koji se time bavi kad o tome govore Toma Fila i advokat Branimirov, ali naš cilj nije da napravimo forenzičku analizu te noći, naprotiv, naš cilj da pokažemo šta se sa tim čovekom dešava 20 godina, kako je to breme koje on nosi. A opet što kaže Branka, posljedice jednog Miloševićevskog
sumanutog vremena gde su bile uzavrele strasti, gde se budio nacionalizam, ne samo u Srbiji, nego svuda, svi su hteli da se odvoje, da imaju svoju naciju, sad je sve to otišlo. Da. Dođevalo i svi su, što kaže moj deda, prdnuli u čabar. Pa i mi, isto tako. Sa te distance od 20 godina, ne verujem da mladi ljudi koji danas čitaju tu knjigu, žare tu jednu i drugu, mogu da shvate šta je, kako se to šta tada se dešavalo. Ne šta, šta, to smo videli, nego kako se to dešavalo. Na koji način je došlo do toga da čovjek ima pištolj? Na koji način je on bio preplašen? Zašto je bio preplašen? Koga je preplašen? Ti mladi ljudi koji su poginuli, oni su bili zadojeni svakodnevnim slikama sa televizije svinja koje jedu leševe u nekim selima, priča raznoraznih zarobljenika ili ovih ili onih, a sa druge strane imate brzi razvoj mafije. One ratne mafije, ratno-profiterske mafije, koja, zahvaljujući režimu Miloševića i ovih ljudi koji su tad vladali u Crnoj Gori, dolazi do visokih položaja, ne samo u biznisu, nego, boga mi, kasnije u politici. Oni su idoli tih mladih ljudi. I dan danas. Znate, mi imamo potpuno pogrešnu postavku cele naše priče. Mi nemamo više ono pravda pobeđuje, zlo će uvek biti ugašeno i tako dalje. Ne, naprotiv, mladi ljudi danas i tada, pogotovo, navijaju za nešto što je loše. Da ne kažem za zlo. Pogrešni uzori. Branka, dokumentarno igra nije film, je li tako? Yes. I kako je zamišljeno, dakle, imamo nešto starije Glavuševića, odnosno Andreju Maričića, a mlađe Glavuševića imaćemo, je li tako? Možemo da kažemo sada ko će se naći u ulozi ili još ne otkrivamo? Pa, to je tajna. Dobro, nekad do samog kraja. Ne možemo baš sve da otkrijemo. Dakle, igrani delovi su nastali kao posledice nedostatka Žarka Luševića na snimanju ovog filma. I naravno, dakle, neće Andreja doslovce sada igrati Žarka Luševića, da se razumemo. Žarko Lušević je živ. I Andreja treba da prikaže jedno duševno stanje u kome se Žarko danas nalazi. Dakle, Andreja je sada, dakle, posmatra, dakle, kroz Žarkove oči mladog glumca koji će jednostavno igrati u nekim scenama. U nekim scenama, da. I kako je, nije bitno. Jeste. To što ja treba da radim, to je što je Branka rekla, ja zapravo ne igram Žareta u onom smislu da sam ja sad Žarko, imam dijalog i tako dalje, to sam čekao, nego ja ću u ofu raditi neke naracije iz njegove knjige, a igrani delovi će biti ono kako se on osjeća sad u ovom trenutku. To smo na neki način videli u ovom spotu koji promoviše drugu knjigu. To je otprilike to šta će biti kroz film. Ali nije samo to film. Film ima mnogo nivoa. To je samo jedan mali aspekt tog filma. Cela priča o Žarku je, kažem, interesantna sa jednog sociološkog stanovišta, sa istorijskog stanovišta, pre svega. Mi smo svi proživjeli to vreme. Ova deca moraju da znaju sada na koji način su došla do ovoga, do čega su došla, a čak i nismo došli do ne znam čega. Kažite mi, kada očekujemo premijeru ovog filma? Kada će ga Beograđani videti pre svega? 21. februara u Sava centru. Dakle, fiksiran datum je sve. Fiksiran, zakazano sve u 8:30. U kojoj ste fazi sada? Što se tiče, mislim, završeno snimanje, dosnimavate još, kako je? Zadnja scena se snima u centralnom zatvoru, kao što sam i rekla. Dakle, ne moram baš datum da kažem. Ne, nikako, nego ja to prosto rekao, ako još nešto želite da nam pomenete vezano za sam proces završetka filma, eto, to sam vas pitala. Dakle, zadnja klapa pada uskoro i posle toga postprodukcioni proces i premijera. 21. februara. Dovoljno smo negde, što kažu, zagolicali maštu, nismo mnogo otkrili, taman koliko treba, a ovaj trailer koji je najavio čitavu priču možda i najbolje prikazuje sve. Hvala vam puno na ovom gostovanju.